ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas sa vama smo Dunja i ja. Evo nas. Kao što sam napisala na Instagramu, odgovarat ću na vaša pitanja. Nemoj da mi smetaš, Dunja, dođi kod mame ovdje, sedi. Evo ti ovdje, čekaj. Evo. Kao što sam vam već rekla, odgovarat ću na vaša pitanja. Bilo je dosta, ali izdvojila sam neka pitanja koja su se ponavljala, da kažem da su zanimljivija i tako dalje. Tako da ću vam na neka pitanja odgovoriti. Evo i Dunja zajedno sa mnom. Pitanje, ovo sam morala da stavim. Dunja, možeš li da pustiš mamu da završi? Molim te. Možeš. Jel mogu? Ovo u pozadini je naša Nana, ako uopšte vidite. E pa, koji su planovi moji za budućnost? Pa, nemam ih. Ne bi sigurno baš planirala sa 22 da zatrudnim, to se jednostavno desilo. Tako da ništa u životu ne planiram. Živim dan za danom. I sam znala da je Dušan čovek sa kojim želim da provedem cijel svoj život. Nisam znala. Prosto smo se upoznali i to je bio moment da sam osetila da je to i nije bilo uopšte dalje priče. Čak sam sutradan, posle našeg prvog viđenja, moja mami rekla da će on biti muž i otac moje dece, tako da eto. Prosto je bio neki osjećaj kojim sam se vodila i očigledno sam bila u pravu. Sad za ceo život, Bože moj, to ćemo vidjeti. Verovatno kako se nosim sa Dušanovom prvom ćerkom, sjajno. Mislim da Dušan i ja ne bismo bili zajedno, da se Anđela i ja ne slažemo baš lepo i mnogo je volim. A što je najbitnije, njih dve se vole. Tako da mislim da se nosim sjajno i trudimo se da što više budemo sa njom. Da li je ovo Dušanov prvi brak? Jeste. Mislim, na ova pitanja ne bi trebala ja da odgovaram, već Dušan. Niti volim da pričam o njegovom odnosu sa bivšom devojkom ženom. Doduše, ja stvarno smatram njegovom ženom jer su bili jako dugo zajedno, imaju dete, ali zvanično nisu bili u braku. Na papiru, jel te? Koja je moja najdraža uspomena? Definitivno Italija. Dušan i ja smo se jako kratko znali i odlučili smo da odputujemo zajedno. Obišli smo Veneciju, Veronu, Firencu, još nešto. Ne mogu sad da se setim, ali uglavnom bilo je jako lepo i jako romantično istraživati gradove sa njima i ujedno ga upoznavati bolje. Što se tiče nega lica, tretmana, ishrane, nega kose i sva vaša pitanja vezano za knjigu Mafia and His Angel, to ću raditi u posebnom videu. Odmah da napomenem, tretmane nikakve nikada nisam radila, to lice i to, ali planiram. Grad za posjećivanje i u kom gradu bi voljela da živim? Voljela bi da živim u Parizu, a omiljeni grad za posjećivanje pa cijela Italija. Firenca, Venecija, šta god. Dajte mi šta god u Italiji. Mogla bi u Italiji u stvari isto da živim gde god. Da. I Pariz. Kako izgleda običan dan kod nas i to ću snimiti, tako da neću sad ovdje odgovarati, ali odmah da vam najavim ništa posebno. Ili je ludnica dan, da svi ustanemo na levu nogu, ili je to jedan potpuno normalan dan za druženje i zezanje i sve ostalo. Da li planiramo još dece? Trenutno ne planiramo. U teoriji voljela bih da ih je 3. U praksi ne znam kako bi to izdržala jer se jedva nosim sa jednim.
Tako da za sad ne. Jovana, da li sam trudna? Nadam se da nisam, o tome smo pričali. Jako se nadam da sad nisam, mora se završavati fakultet. Da li planiram da nastavim sa fakultetom? Da, na fakultetu sam. Završila sam neki ispit u januaru. Sad ide aprilski rok, pa spremam te ispite. Kako usklađujem fakultet i bebu? Nikako. Jako sam u tim trenucima kad spremam ispite depresivna i nervozna. Doduše, stvarno se trudim da to pred Dunjom ne pokazujem, ali preko dana sam s njom i onda noću učim dokle stignem i onda sutradan kada ponavljam gradiva i shvatim da nemam pojma šta sam učila i šta sam čitala, onda jako budem demotivisana. Ali nekako guram. Pravo da vam kažem, kako to uspevam, nemam pojma. Padam ispite, pa i položim, pa i tako u krug. Kako smo se upoznali? To sam trebala da pričam u prošlom videu. S tim što je Dušan rekao da je jako dosadno da vam to pričam i da prekinem da vas smaram. Ali već sam rekla da smo se upoznali na rave žurci 1000. put. Tu smo se u stvari prvi put videli, upoznali smo se tako što me kontaktirao preko Instagrama, ne znam ni kako me našao, pošto nemamo dodira zajedničkih uopšte prijatelja ili ti bilo čega. I onda smo se videli, prosto je kliknulo, a dobila sam i pitanje kako sam mu polomila rebra, pa na toj žurci, jel te žurka, pa se verovatno malo, pa sam svaki put prolazila, ja sam mislila da ga samo ćuškam, a u stvari ja sam čoveka gurala samo što nije pao preko ograde. Sutradan naravno se nisam ničega sećala i kad sam shvatila šta sam uradila, jako me bilo sramota. Pritom posle mi se javio s rečima da li sam ja ta devojka koja je njemu pomerila bubrege. Tako da, eto, to bi bilo to, ukratko rečeno. Poruku, ako možeš izdvoji za svaki deo tela po neku vežbicu koja najviše pogađa tu regiju, izgledaš vrh. Planiram da snimim video s obzirom da sam imala 2,5 meseca pauze u treniranju. Planiram da čitav svoj proces od sad pa do leta, ako budem redovna, snimim. Tako da ćete imati prilike da vidite kako sam vežbice radila, kako sam napredovala. Nadam se da ću biti redovna. Kako uspevam da treniram na sve ovo? Pa, dobila sam jedan fenomenalan savet od Dušanove mame. Ona je meni rekla, žena već 30 godina trenira redovno, 3 do 4 puta. I ona je postavila stvari ovako. Šta god da se dešava, ona će na taj trening otići. Sad, ako ima recimo ponedeljkom, sredom, petkom, lupam subotom, ako ne stiže ponedeljak, ona će otići utorak. Ali ona će 3 do 4 puta nedeljno sigurno istrenirati i ona mi je veliki uzor što se toga tiče. Da li je Dunja krenula u vrtić? Jeste. Krenula je još u decembru, mada više ne ide nego što ide, zato što je non stop bolesna. Šta ti je u životu bilo najteže i kad si pomislila sad sam najsrećnija? Pa mislim da mi je najteže pala pa ta promena možda, s obzirom da mi se za 1,5 dana desilo svašta nešto što se nekom desi kroz 5 godina ili 10. Pa preseljenje, razdvajanje od mojih, trudnoća, dete, muž, uskladiti sve to sa starim obavezama, u početku to nepričanje sa roditeljima, to je sa mojim tatom, pa uopšte prilagođavanje moje porodice na samu ideju da sam ja trudna. Mislim da mi je to bilo najteže, s tim što uopšte ne znam kako sam to uspela, jer čini mi se sad kad kad se vraćam u to vreme kao da sam s povezom
preko očiju išla. Baš sam bila nespremna i sve sam se nekako nadala da će se sve rešiti i jeste većina. S tim što šta bi drugačije uradila, jeste prosto raspitala se o čitavom tom procesu porođaja, trudnoće i tako dalje. Jer ja nikog i ništa, niti sam čitala. Znači, mene je to sve tako snašlo da ja nisam znala gde sam. Kad sam pomislila, sad sam najsrećnija. U Italiji. Prvi put u Italiji. Znam da očekujete odgovor kad sam dobila Dunju. Ne, jer tad nisam znala šta me snašlo, već sam rekla da prvih mesec dana sam se pitala šta si uradila, Dunja? Kako si se isprljala toliko? Šefe, vidi kako si prljava, vidiš? Pokaži kako si prljava. Jesi to jela Nutellu? Nutellu. Možda kažeš mama? Mama. A tata? Tata. A baba? Baba. Bravo! Prljavim rukama. Čekaj. A deda? Deka! A koka? Koka. Stani ovdje. Evo ti ovdje. Tu. Daj da te mama obriše. Kaži Mini. Šta me najviše nervira kod Dušana? Pa sad ću. Kad mi kaže sad ću, tako je bilo, jel možeš da pozoveš majstora da nam popravi roletne, pošto se 1000 puta desi da zaspimo u nekoj sobi. I onda on kaže sad ću. I od tog sad ću, evo prošle godinu dana, i dalje roletne ne radim. Koji je moj hobi? Ljudi, ja knjige obožavam i ovo nije samo neka priča da bi ja ispala ne znam šta. Knjige su moja prva ljubav i obožavam da čitam sve. Napisali ste mi pitanje koju knjigu bih preporučila. Definitivno, već godinama unazad, Mati Pirinča, s tim što više je ne štampaju, jer sam tražila ja da je kupim i da je imam. Moja topla preporuka svima vama, bit ćete oduševljeni. Omiljeni deo dana. Kada Dušan i Dunja zaspu, serija i film Untouchables, definitivno. I pogledala sam novi Green Book, jako ima i sličnosti, tako da i on mi je sad onako među omiljenim. Omiljena serije baš i ne gledam, ali odgledali smo Dušan i ja Mad Men i to nam je... Saveti o braku, pa s obzirom da sam samo 2 godine u braku, nemam mnogo saveta koje bih vam rekla. Za žene da ne dosađujete vašim muškarcima, to definitivno. Ja Dušana ne smaram gde je, s kim je, kad će se vrati i mislim da je to broj 1 u nekom odnosu. Bitno je da imate poverenje jedno u drugo, a ja stvarno imam u njega, iako mi on ne veruje, ali imam. Bitno je da osoba sa kojom ste vam daje stvarno neki mir, što ja s njim imam. I ono što je najvažnije od svega, bitno je da vam ta osoba bude prijatelj. On je prva osoba kojoj bi se ja obratila da imam neki problem. On je prva osoba koja primeti da mene nešto muči i mi veoma često razgovaramo. I volim kod njega što smo od početka postavili stvari da sve govorimo jedno drugom, od onih najgorih, koje neko ne bi rekao ni rođenoj majci, do onih lepih. Tako da možete da razgovarate sa osobom sa kojom ste, koja je poenta uopšte vašeg odnosa.
pitali ste me gde je Anđelina mama. Meni je jako neprijatno da odgovaram na ta pitanja. Samo ću reći da je žena živa, zdrava, srećna. Dobila sam kako tako dobro znam engleski i koju bi knjigu preporučila. Za knjigu sam vam rekla. A što se tiče engleskog, pa stvarno učim celog svog života. Roditelji su me upisali, ja mislim nisam bila ni prvi razred. I pa sve do srednje i celu srednju sam učila engleski od kad sam upisala fakultet. Moram priznati da su meni kad sam bila mala veoma pomogli. Ja sam sve crtači na engleskom, sve crtače sam gledala na engleskom i tu sam stvarno upijala reči. Ko kad smo gledali svi španske serije, pa sad svi znamo da kažeš španski, tako i to. Sve ljude koji nisu imali pitanja, ali su mi uputili reči podrške, veliko hvala. Nisam svakom odgovorila, ali ovim putem im se zahvaljujem. Nastavit ću da snimam videe, drago mi je da vam se sviđa. Koliko mi se život promenio od kad imam Dunju? Za 180 stepeni. Ja mislim da ljudi iz moje prošlosti, kad bi me sreli, da ne bi mogli da me prepoznaju. Tu dosta ljudi iz mog okruženja koji su tu isto to govore. Moja mama takođe. Čak cijelu moju trudnoću dalje sam bila onako i nezrela, ali od momenta kad je Dunja stigla i zato što je taj početak isto bio malo bez veze, Dunja je ostajala i u bolnici, imala trombocitopeniju, da sad ne davim sa tom pričom. Uglavnom morali smo tu da se prilagođavamo situaciji, ali od momenta kad je ona došla u naše živote, kao da mi se desio neki kvrc u glavi. Postala sam zrelija, odgovornija, svesnija stvari oko sebe i moj život je prilagođen sada njoj. Doduše, stvarno se trudim da imam vremena za sebe i da radim stvari koje treba da radim sa 24 godine. Ali problem je što društvene mreže plasiraju da je majčinstvo samo jedna divna stvar. Uopšte ne prikazuju jednu pozadinu toga, a to je da ima jako puno stresova, jako puno briga, da to nije nešto što je lako poput pranja zuba. To je nešto u čemu morate da budete dosledni, uporni, da pružate mnogo ljubavi, da prosto stavljate vaše dete ispred svakih da bude vaš prioritet. Znači, to je to. Ako ste rodili dete, rodili ste ga za sebe, ne za druge, ne za babe i dede, ne za žene. Nemam ništa protiv toga i nama čuvaju babe i dede. Ja sam imala na par meseci ženu da bi prosto mogla da uskladim neke stvari sa fakultetom. Nemam ništa protiv toga, samo mislim da prosto trebate da budete tu, da budete prisutni, jer ne može niko da zameni vas. Ključna figura je u stvari majka, to ćete već videti kad budete imali svoju decu. Kako bi nazvala drugu ćerku ili sina? Ja sam htela i Dunju da nazovem Asija. To mi je onako ime za kojim sam ludela. Međutim, Dušanu se nije uopšte svidelo, iako je u polusnu, pošto sam stalno spavala, sam razmišljala Dušan i Anja, kombinacija tog imena, Dušan, Anja, Dunja. Međutim, nije mi se toliko svidelo to ime, ali je Dušan bio oduševljen i izgurali smo. Dunja i stvarno sad ne bi mogla zamislim nijedno drugo ime za nju. Za drugo dete, ako bi bilo žensko, bilo bi opet neka voćkica, možda višnja ili tako nešto. A za dečaka, pa samo ću vam reći da sam se ja stvarno nadala da moje dete bude devojčica, jer ja mislim da ja sa dečacima ne umem. Oni su za mene, ne znam, previše glasni, previše agresivni, opet ne bi voljela ni da dečak bude neka Mica.
to je ipak rezervisano za devojčice. Tako da nisam razmišljala u tom pravcu. Pa, dragi moji, nadam se da ste uživali u ovom videu. Jeste malo ozbiljniji, ali moraju neki videi i takvi da budu. Subscribe-ujte, i dalje ne znam kako se izražavam, lajkujte i ostalo, bit će još zanimljivih videa. Sljedeće što vam mogu najaviti su pričanje o onoj knjizi Mafia and His Angel, priprema mog rođendana koji je veoma uskoro i priprema Dunjinog rođendana koji je već uveliko u toku, iako je posle mog. Pozdrav!